Nalazimo se na odeljenju za fizikalnu terapiju HBO Medical Centra. Moje ime je Branko Vorkapić, ja sam strukovni fizioterapeut i glavni terapeut na ovom odeljenju. Da bismo obezbedili da ljudi vežbaju na pravilan način, što je veoma značajno da si sam program vežbi ne bi uveo u neki problem, važno je da se program izvodi u maloj grupi, 6, 8, maksimalno 10 vežbača i program se izvodi pod budnim okom dva fizioterapeuta, jednog instruktora koji vodi vežbe, opisuje ih i drži ritam treninga i drugog fizioterapeuta korektora koji je posvećen svakom pacijentu, odnosno svakom vežbaču ponaosob, koriguje izvođenje vežbi i na taj način maksimalizuje efekat samog treninga. Druga vežba je takođe usmerena za očuvanje zdravlja zgloba kolena, malo i za očuvanje zdravlja zgloba kuka. Takođe se izvodi, odnosno stimuliše se snaga butnih mišića. Vežba se izvodi iz sljedećeg početnog položaja. Jednu nogu savijemo u kuku i kolenu, položimo stopalo na podlogu da budemo stabilni. Na ovaj način fiksirali smo kalicu u određenom položaju i obezbedili lumbalni deo kičme. Pruži nogu, savi drugu. Sada ćemo ovom nogom pokazati aktivnost vežbe. Dakle, zauzimanje početnog položaja. Aktivnost vežbe je zatezanje mišića butnog. Otvaramo nogu po 45 stepeni ka spolja i podižemo je ravno gore do nekog ugla od 30 do 45 stepeni. U ovom položaju zadržimo 5 sekundi i zatim spustimo. Ono što mi je važno za ovu vežbu jeste to otvaranje noge na spolja, zato što stavljamo akcenat na unutrašnju grupu mišića kvadricepsa koji su posebno odgovorni za zdravlje kolenog zgloba i filogenetski najmlađi, što znači da najbrže propadaju usled neaktivnosti. Zategnemo kvadriceps, podignemo, 5 sekundi, vratimo u početni položaj i opustimo. Ono što bih još za metodiku izvođenja vežbi hteo da napomenem jeste da moramo da poštujemo princip simetričnosti. Dakle, koliko ponavljanja uradimo sa jednom nogom u ovom slučaju, toliko treba raditi i sa drugom. Koliki intenzitet, odnosno trajanje aktivnosti radimo sa jednom nogom, treba da uradimo takođe i sa drugom. Broj ponavljanja treba prilagoditi samom sebi. Najbolje je da to bude nekih 10 ponavljanja sa 5 sekundi izdržaja. Međutim, ko ne može, ne treba da se forsira u tome, zato što osnova svakog vežbanja treba da bude prijatnost, a ne neprijatnost.